Tehnička škola Pirot obeležila je 144 godine postojanja. Kroz vreme škola je menjala ime, obrazovne profile, ali ono što je ostalo nepromenjeno je da je jedno od najuspešnijih srednjih škola u Pirotu. Pa najvažnija vrednost tehničke škole, evo po meni sada promenjava u mojoj glavi, su učenici, naši učenici i rezultati naših učenika. Ništa ne bi imalo smisla, a da nisu učenici. Kad je upis učenika u prvi razred u pitanju, 61-62% učenika sa prvom željom su tehnička škola, pod dva republička takmičenja gde veliki broj učenika osvaja prvo, drugo, treće republičko mesto i upis na fakultete. Oni su najbolji promoteri tehničke škole i svakako ne mogu da ne spominjem profesore, nastavnike koji rade sa tom decu i postižu izuzetne rezultate na republičkim takmičenjima. Ova škola ima veoma bogatu tradiciju. Učenici postižu dobre rezultate na državnim i međunarodnim takmičenjima i, kako profesor Bojan Ćirić kaže, veoma su ponosni na svoje đake. Jubilej za našu školu, sve uspešnije u poslednjim godinama. Ja sam ovde već 5-6 godina, ne znam tačno koliko, ali kažem opet, svake godine smo sve uspešniji, kako na takmičenjima, tako na projektima koji se rade nevezani za takmičenja koje su iz ministarstva, nego i šire, znači konkretno razvoj škole kroz druge platforme. Trenutno imamo razvoj Erasmus projekta. Stvarno u svim sferama se veoma puno radi i baš smo uspešni to. Đaci beleže svake godine dobre rezultate. Ulaže se u opremu i uslove za rad, što deci omogućava da teorijska znanja primenjuju u praksi. Zbog toga je tehnička škola, navode iz ove obrazovne ustanove, sve popularnija među decom.